Dragi prijatelji, veliki pozdrav. Dobrodošli u jedan moj novi video o mom životu. I sada, ako mislite da je ovo neka prelepa haljina, u stvari jeste prelepa, ali je posebna i drugačija, jer je ovo jedan džak, pravi pravcati džak za brašno, koji sam ja donela od moje mame i od njega sam napravila haljinu. I mogu da vam kažem da još miriše na brašno. Jeste. E, sada ću da vam ispričam kako je bilo moje detinjstvo. Jednog lepog sunčanog februarskog dana sam se ja rodila na veliku sreću i radost mojih roditelja, moje bake, moje druge bake i mog deke. Svi su bili jako srećni što sam se ja rodila i kada sam se ja rodila i svi su me mnogo voljeli, zato što u mojoj porodici gde sam se ja rodila nije se rodila beba, bila vrlo dugo. Moja baka, to jest mom tati mama, bila je udata u susednom selu i rodila je moju tetku i mog tatu. Međutim, desilo se, kada je bila trudna sa mojim tatom, to je bilo 1941. godine, njen muž, to jest moj deka, otišao je u rat, kao i svi ljudi u to vreme, jel? I on je poginuo u ratu i nikad se nije vratio iz rata i nikad mu telo nije ni pronađeno. Tako da se posle toga moja baka sa mojim tatom i mojom tetkom vratila u porodicu odakle u stvari otišla, gde sam se ja rodila, jer je tu živeo njen brat i njegova žena, a oni nisu imali dece. Tako da su oni dugo čekali da im se rodi dete, međutim nisu imali dece do kraja svog života. Tako da sam se ja tu rodila kao prvo dete posle, znači, mnogo godina. Zaista mnogo godina, znači moj tata nije tu rođen, rođen je u susednom selu gde se moja baka udavala. I onda sam ja, znači, tu se rodila, znači moja mama, moj tata, moja jedna baka i moj deka i druga baka. I svi su me mnogo volili, stvarno. I bili su jako srećni. I sećam se, tata je rekao da kad se mama porodila da je on bio u Zlato, a to znači moj tata je mnogo volio da ide u jednu reku koju mi imamo u selu. I znate, tada se moglo da vadi zlato, ono ručno, pa imalo je tu nešto, kao neko sito je imao. I tako, on je to mnogo volio da radi, bio je mlad. I odlazio i bio je u Zlatu kad sam se ja rodila i kad je došao kući rekli su mu da sam se ja rodila i bio je jako srećan i stvarno su me mnogo volili i mi ništa nismo imali, mi smo bili jako, jako siromašni. Mi smo toliko bili siromašni da ja se ne sjećam da li smo mi imali, mislim imali šta da jedemo, ali to nije ni bilo, ne znam šta. Međutim, bili smo jako siromašni. I posle 2 godine odlučili su da rode drugo dete i rodila se moja sestra. Tako da su meni dali ime Dušica, a moje sestri su dali ime Ružica. Naravno, i nju su svi mnogo voleli i bili su srećni što se ona rodila, ali verujem i nikada to oni nisu ni krili da su oni želeli da imaju muško dete, sina. Međutim, eto, to se nije desilo, nego su, eto, imali samo mene i moju sestru. I tako mi smo odrastale zajedno, igrale smo se. Ja se vrlo dobro sećam jednog ogromnog, ogromnog duda. Znate šta je dudo? Veliko drvo. I imali smo ljuljašku od konopca. I mi smo se tu ljuljale ispod tog, u dvorištu, ispod tog duda. Bilo nam je jako lepo detinjstvo. Međutim, desilo se mnogo brzo posle rođenja moje sestre da je moj tata otišao da radi. I otišao je prvo da radi jedan posao, drugi posao, iz Beograda je otišao za Švajcarsku. I tata je dolazio možda jednom, dva puta godišnje, to je trajalo godinama, godinama, godinama. Tako da, ono što je najveći nedostatak u mom životu, to je moj tata koji nikada nije bio sa nama. I zaista, to je jedna praznina koja je zauvek ostala i meni i sestri, na kraju i mama je bila sama. Međutim, i tata nam je uvek nedostajao, stvarno. Međutim, trbuhom za kruhom, znači bio je u Švajcarskoj, radio je dugo
I dolazio je kao što sam rekla, međutim tata je uvek dolazio sa dva kofera. U jedan kofer je donosio kafu za mamu, to je bila ona Bonka Po, brown zelena pakovanja kafe iz Švajcarske, a za mene i sestru je uvek donosio jedan kofer pun čokolada, ali pun kao da se sećam sada Milke, Švajcarska planina, pa Milke čokolade, velike, male, srednje, sve moguće vrste čokolade. Ja i sestra smo, mislim, toliko pojele čokolade kada je on dolazio, toliko da ja danas ne jedem uopšte čokoladu, mislim, možda to nije razlog, ali ne jedem čokoladu retko nekad sa lešnikom, ali eto, to mi je ostalo u sećanju jer naša kuća je uvek mirisala na kafu i na čokoladu kad god je tata došao i uvek se sećam ta dva njegova kofera kako on dolazi i to mi uvek budi stvarno nostalgične uspomene. Međutim, naše detinjstvo je bilo jako srećno, mi imamo, moja mama i dala i sada živa, Bogu hvala, međutim ona je tako divna jedna majka koja je mene i sestru lepo vaspitala. Mislim, verujem da nikog ne mrzimo, mnogo smo se volili, mi možda nismo imali mnogo, ali smo imali puno ljubavi u kući. Tako da su i baka i deka i druga baka mnogo značili nama u kući. Mog deke se odlično sećam. On je zaista bio divan čovek. Mislim, ukapirali ste verovatno kroz priču da to mi nije... Jeste mi deda, ali to je mom tati ujak. Znači, nije, to je mojoj baki brat rođeni. On je sa nama živo, znači nisu imali de, on je imao deca sa svojom ženom, živali smo zajedno. I nećete da verujete, on je sa meni sa 4-5 godina naučio da pišem. Ja sam znala da pišem sva slova. Deda me stavljao na koleno i učio me da pišem i ja sam mnogo, mnogo rano naučila da pišem, zahvaljujući deki, i naučio me da čitam i mnogo sam ja njega volela i mnogo je mene volao. Imala divno detinjstvo i divne uspomene iz detinjstva. Evo, ispričat ću vam samo dva događaja, možda ako hoćete sledeći video da vam pričam druge priče iz mog detinjstva, ali recimo sećate se onih velikih bačvi, onih burića ogromnih koji služe za šljive da se stavljaju, da se peče rakija. I kada su oni ispekli rakiju jednom, a to se dešavalo više puta, ali deka je jednom ušao unutra, uvek u stvari ulazi unutra jer moralo da se opere, jer je to bila ogromna ona bačva velika. On ulazi unutra da to pere i kako on bio unutra, ja sam mu sipala vodu od ozgo, jer znate, ima onaj otvor i sa strane, ima otvor od ozgo. Ja sam mu hladnom vodom skroz sipala od ozgo i on vikao na mene, znate, ljutio se, tako da se to i moja mama, svi se sećaju kako sam ja to radila, baš sam bila jako mala. I druga stvar, deka je voleo da popije po neku čašu rakije. I jedno me je poslao da ja na njemu natočim, ja pošto sam njega mnogo volela, ja sam otišla, uzela sam, tada je bio pojam imati flašicu od Coca-Cola staklenu, stvarno, za nas je bio pojam, možda su drugi imali, ali mi nismo imali, međutim to je bilo čisto bogatstvo jedno imati flašicu staklenu od Coca-Cola. I ja sam otišla u podrum da dedi natočim rakiju i kako je bilo tu crevo, ja sam to nekako, kako sam znala, ne znam, povukla na crevo, stavila flašicu unutra, ali sam ostavila i crevo dole u podrum i tako je da je sva rakija iz bureta istekla, jer ja nisam znala da to vratim ili tako, tako da sećam se da je pun podrum bio rakije, da, ali znate šta, nikad, znači istočila sam celo bure u stvari rakije, ali nikad nas roditelji nisu tukli, mama nas nikad nije tukla. Ono što je najvažnije, moja mama je uvek pričala mnogo sa nama, mnogo, možda zato što smo bile uslovljeni jedne na druge, jer tata nije bio sa nama, pa je ona bila uslovljena na mene, na sestru i mi na nju, tako da ja sam mnogo uvek pričala svojoj mamu i to sam prenela na svoju decu i mi mnogo pričamo zajedno. Tako da, sećam se svog detinjstva kao zaista prelepog, punog ljubavi. Kažem vam, bili smo jako siromašni, nismo mnogo imali, ali imali smo zato puno ljubavi i bili smo srećni. Da vam kažem, ja ne znam koliko sam ja godina imala kada sam prvi put saznala za novac, da postoji. Jer nama novac nikad nije trebao, u principu o tome se nije pričalo u kući, o novcu, jer ga nije ni bilo. Verovatno je to bila mislena imenica, imati novac ili par ili tako.
Sećam se da je mama, da bi uzela nama sapun ili prašak da nas pere, ona u jednu korpu je nosila pšenicu da da i u jednu zadrugu i da uzme to. Tako da, mislim, da li je bilo vreme kod svih, ja ne znam, ali tako je bilo kod nas. Međutim, meni je to uvek drago jer pomislim kako je naša mama prelepa. Evo ja ću tu da vam stavim sliku da vidite kako je moja mama. I dan danas je lepa, prelepa žena. Kako je mene i sestru tako male, mlecne, vodila sa sobom u tu zadrugu da mi uzmemo prašak i sapun da nas ove opere i tako. Mislim, moje detinjstvo je zaista divno, mnogo ga se rado sećam. Imam toliko uspomena da vam pričam. Moja sestra je bila mnogo višlja od mene, mnogo rano je porasla. I bila je sasvim drugačija, mislim, dan danas mnogo razlikujemo. Ali ja sam se 14 godina napustila moju kuću i otišla sam u Beogradu u školu. I nikad se više nisam vratila, nažalost. Međutim, rado odlazim. Imate video sa učiteljicom mojom prvi koji sam snimila i koji zaista predivan, pa pogledajte. I imam toliko mnogo priča. Ako želite da još da vam pričam o svom detinjstvu i o mnogim dogodovštinama kakva sam ja bila, ja ću vam pričati. A nadam se da ništa važno nisam propustila, s tim što sam išla u školu, učiteljice ćete čuti da sam bila odličan đak i stvarno sve peticu uvek jako bistro jedno i pametno dete sam bila uvek stvarno. I tako, eto, toliko od mene o mom detinjstvu. Ako želite više, vi recite, ja ću da vam ispričam. Sve najbolje.